redu. I posle dva dana vratila sam se, evo me. Ovo je najduže do sad, jel da? Istina je. Dobro. Ajmo onda, ko... Ostaje? Može? Ajde. Siguran takmičar koga ćemo gledati i slušati još i koji se bori za ovu titulu All Stars, za pobednika, ide i dalje i ostaje sa nama. I gledamo ga i slušamo ga kao takmičara. Možda je muško, možda je žensko, ali reći ću ime, to je... Jeste Darija! Bravo! Kako publika pogađa! Bravo! David, Igor i Ivana. I sada ću opet da kažem ime takmičara koji ostaje, koji je siguran. Publiko, šta kažete? Ko? Koko? Podeljeno, da. Pa što niko ne navija za Ivanu? Ivana Dimkovski! Bravo. A, pa publika je na vašoj strani. Na vašoj strani, nije to fair. Ona je jedina dama među vama bila. Svi navijaju. David, Igor, David, Igor, David, Igor. David ili Igor? Šta sad kažete? Nigor! A, D... Da... Dagor! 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 Reći ću ime onog momka koji ostaje sa nama. Odlukom našeg žirija. Oni su odlučili da kao osmi u ovoj grupi nastavlja takmičenje. David Marković! Baš je bilo teško. Davide, daj mi mikrofon, molim te, ovo je bilo baš teško. I evo sada ćemo da čujemo od stručnog žirija. Aj, objasni. Kristina, Kristina. Tako je. Pa, mi smo se malo zadržali, ovde bilo je teško, iz kruga u krug je sve teže i teže izabrati ko će napustiti takmičenje. Zato nam je trebalo toliko... Hvala, hvala puno. A zato nam je trebalo toliko dugo vremena... Pa pustite ženu da govori. Zato nam je trebalo toliko dugo vremena da... Molim vas jedan aplauz za ovaj duo, divni duo. Zato nam je trebalo toliko dugo vremena da se odlučim. Eto, ovog puta je to bio Igor. Teško srce se, eto, opraštam od njega. On je već, eto... koliko dugo ovde u Pinkoj zvezdicama. On je od prvog dana ovde. Da, njemu je vreme da nastavi da podigne to na neki viši nivo i da nastavi dalje. Eto, želim svima svu sreću za sledeći put. Četvorke koje su bile danas da se potrude, oni koji su bili 5 minus takođe. Igore, želim ti svu sreću, ako može jedan zagrljaj. A što ne bi moglo? Eto, to je sve što imamo da kažemo. Hvala divnoj publici! Eto, videli ste.